srede samo za vas na kanalu televizije 012. Vidimo se! I just wanna party, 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 mama, yo paso de todo, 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 todo. Ćao, ja sam Milica Milosavljević, a vi gledate još jedno izdanje emisije Party Zone. Nadam se da ste prošlu nedelju proveli lepo, jer je u našem gradu bilo dosta dešavanja i ove nedelje vas očekuju dobar i nezaboravan provod. Večeras vas na gradskom bazenu očekuje promocija Red Bulla, gde za 2000 dinara možete dobiti Eristo fotku i 4 Red Bulla. Organizatori najavljuju bogat program uz puno dobre muzike. Ulaz je besplatan do 10:20, a kasnije će biti 50 dinara. Ako ste ljubitelji malo tvrđeg zvuka, u skate parku se večeras održava svirka bendova Megavat i Transfer Blam. Ljubitelji ekstremnih sportova mogli su tokom čitavog dana da uživaju u čarima i adrenalinu koje nosi. Već tradicionalno u petak u diskoteci parka organizuju se žurke. Kako je prethodna pena žurka odlično prošla, ljudi iz diskoteke su rešili da za vas naprave još jedan pena party. Kao i uvek očekuje vas dosta iznenađenja, dobra muzika za koju su zaduženi DJ Neba i Di Markus. Kao što smo najavili prošle nedelje, u malom gradu Smederevske tvrđave večeras se održava pena party. Organizatori su Beogradski Fun Fest i Klub Kristal iz Smedereva, a sve u cilju promocije Beogradskog Fun Festa koji će se održati 1. septembra u Beogradskoj areni. U Aqua klubu Copacabana na Srebrnom jezeru vas u petak očekuje nastup pevačice Jovane Pajić sa Beso de Loco bendom. Jovana Pajić, ako niste znali, je jedna od učesnica reality showa Farma. Diskoteka Madonna u subotu organizuje nastup zvezdu usponu Adila. Organizatori obećavaju kao i uvek odličan provod, a ulaz je samo 300 dinara. Ko te neće ima sreće, nije pijan svako veče. 4 dana 100 kafana, oduzeta leva strana. Zašto da me gori žali, šta mi osim tebe fali? Posle kiše sunce dođe, jednom mora sve da prođe. Luda glava ko da spava, ova noć je ona prava. Što te nema nije loše, sve su druge dobro došle. Juče plačem, sad bih pevo, niko ne zna gde je levo. Dižem svaku čašu petu za najbolji grad na svetu. Muzika.
sve za danas. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme na istom mestu. Ćao, ćao! I just wanna party. Mama, yo paso de todo. Wow. Svake srede samo za vas na kanalu televizije 012. Vidimo se!